pun frižider hrane, a ti jedeš te novine. Pa pomozi, Luka, vidi što si stao. Ajde, ajde, pomeri to, čekaj. Više sreće drugi put. Opa, pa šta je bilo? Bride ruke od aplauza na Marinine reviji, a? To je moj novi imidž. O, imidž forenzičara, a? Nego, kaži mi, kako sam organizovao onaj fashion sinoć, a? Ja sam tebi odmah rekla da je ta mala neka žešća laktašica. E, moraš da priznaš da sam baš preduzimljiv. Ipak je to sve dobro ispalo. Ispalo je tebi iz džepa, Luka. Mm. Ma nemoj, čekaj, ja ću. Video sam kako ti se cakle oči kad si videla one manekene kad se šetaju u donju vešu. Ja. To je zato što sam ja očekivala sintetiku, a ono čist pauk. Ali eto, pa vidiš da i ti misliš da je kvalitetno. Ajde, uzmi. Ali nije mi se svidio dizajn. Ma nemoj. Ma, talentovana je ta Marina, kad ti kažem. Vidi, Luka, postoji razlika između kvaliteta i materijala. Dobro. Evo, recimo da je ta tvoja Marina, dobro, ajde da kažemo da je ona dobro dizajnirana, ali kvalitet je definitivno diskutabilan. Ej, aj molim te, nemoj da mi filozofiraš. Uopšte ne filozofiram. To su osnove domaćinstva. Ej. Mada sad taj predmet ne postoji u školama. Dobro, ali čeka tebe ovde ovo domaćinstvo. Vidi sve ovo. A ne, to je za tebe. Nova lekcija. Kvalitet, dizajn i suština mogu zajedno. Ama bre, ne razumem te jednostavno. Drugim rečima, umuti tu pavlaku, jaja, stavi parmezan, ali prvo operi ruke. A ti ćeš da mi diriguješ, a? Jao. Pa ti voliš da ti žene diriguju. Ja u stvari volim da napravim da one pomisle da mi diriguju, razumeš? A u suštini ja vučem konce iz senki. Kako je krenulo, ti ćeš toj maloj da vučeš i konce, i igle, i šivaće mašine, pa koliko potegneš. Samo ti zafrkavaj. Mm, ta revija je bila dobra za promociju flerta. Da, da, pa videla sam da je flertovala s onim debeljikom. Ej, daj taj celer. Šta si videla? Uputio je pogled u fazonu, ajde sa mnom celer, brate. Joj, saveta, pa lepa je, zgodna je, normalno da će svako da pilji u nju. Da, samo nešto nisam videla da mu je odgovorila, ne mogu, gospodine, nema sjajne mesečine. A? Luka, ti i plaćaš i piljiš. I stavi još celer. E, dosta više s ovim celerom. Pa mislila sam na C bosiljak. Ma da, samo ti nešto misliš i mašeš tim hiruškim rukavicama. Nisu hiruške, to je za negu lepote. E, bolje uzmi i razvuci ovo testo. Dobro je za cirkulaciju, znaš? I što se ti sad ljutiš na mene? Ma ne, ljutim se. Dobro. Evo. Ajde. Ja ću da mešam, a ti... Molim te, razvuci testo. Vidiš da sam namackala rukice, molim te. Nešto sam ja jedan popustljiv čovek, pa mislim stvarno. Ajde, evo ti. Šta pravimo? Pužiće. Pužiće, a? E, znaš da si u pravu. Ne, stvarno ti kažem, u pravu si. Eto, sinoć sam video ja da je nešto meni čudno između nje i tog debeljka, znaš. I sve vreme lažem sebe i dok ona meni konstantno nabija rogove na glavi. Ej, konstantno, pa znate se tek nedelju dana. Sve u svemu bi me izmuzla i na kraju bih ja ispao golać. Misliš golja? Na to. E, onda bi ti ponudila posao manekena Gaćana, a od tvojeg restorana bi napravila bordel. Ma, nek se samo ona drži dalje od mog restorana. Slušaj, Saveta, sad ću ja lepo nju da pozovem i da joj kažem da smo završili priču. Čekaj, moraš baš sad? Daj da završimo ovo. Ili, ajde. Saveta, mnogo sam se iznervirao. Ne bi da dozvoliš da te takve stvari nerviraju. Ajde. Ajde, lepo, opusti se, tako, a o tome ćemo da razmišljamo preko sutra. Kakvi preko sutra, nemoj, molim te. Vidi, ajde sad lepo da se opustimo, ajde, i da razvučemo ovo testo. Ajde. Saveta. Ajde, lepo, dva put meri, jednom seci. Ili, Saveta, pa smo malo pre izmerili, nemoj, molim te. Pa, ali nismo namazali, Luka. Joj, namazala je ona meni oči te kako. Čekaj, Luka, molim.
Jel možeš ti s njom da raskineš preko sutra? Znaš šta? Nešto si mi ti sumljivo u tim rukavicama, znaš? Pa sve ću ja to tebi da objasnim sad dok pravimo pužići. Jaj, žene, pa žednog bi me preko vode premestio. I šta kaže? Imaš fotogenične ruke, a? Kaže da bih bila idealan model za fotografisanje. Ali pošto je on umetnički tip, on hoće da mi slika ruke za izložbu. I sad ja zbog umetničkih tendencija moram polako da raskinem sa Marinom. Jel to hoćeš da kažeš? Pa šta ti fali? Daj još 5 dana da se divimo njenoj visokoj modi. Iz niskih pobuda, a? Ha!